Bela, draga, pripremila sam tvoj omiljeni doručak, ovsena kaša na vodi. Fuj, ali to je odvratno. Imam ideju, a vidi, to su tvoje lutke. To nije fair. Fuj. Ali to su tvoje omiljene lutke. Onda neka skuvaju nešto za mene. Kakvo je ovo mesto? Gde smo to mi? Neverovatno, bako sebi, molim te. Vreme je za kulinarski izazov. Prvo želim da mi napravite jednu ovakvu lijepu torticu. Bit će urađeno. To je skroz lako. Dakle, prvo ću uzeti ovakvu gotovu koru za tortu. Gledajte šta mogu. A sad ću je premazati kremom. Odlično. Zatim ću rasporediti po celoj površini. Odozgo staviti drugi sloj kore. I napravit ću malo okruglu rupu u sredini. Super. U dubljenje u sredini sipam ove sjajne bombone. Stavljam posljednji sloj. I premazujem celu tortu kremom. Dodajem ukrase. I eto, napravila sam ovakvu disko kuglu. Odlično. Uključit ću muziku i kod mene je sve spremno za žurku. To je zanimljivo. I ja sam nekad išla u klubove. Bako, možeš i ti da se pridružiš. Vidiš šta imam za tebe? Moderne naočare. Da, baš mi dobro stoju, jel da? Ja, uopšte mi se ne sviđa ova muzika, ali imam rešenje. Da, tako je bolje. Ok, a sada mogu početi da kuvam. Premazat ću plavu koru roze kremom. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. I premazati tortu s polja. Divno. U dubljenje na vrhu sipam malo kreme. I razmazujem je. A sad ću uzeti gustu plavu glazuru. I sipat ću je u ovu rupu. Da li vas to podsjeća na nešto? Da, to je bazen. Preko ću staviti ovakvu slatku kropnu. Dodat ću suncobran, palmu i merdevine. Okrasit ću sve gumenim zvezdicama i eto! To izgleda divno. Nešto sam smislila. Stavljam šešir i naočar za sunce. To je pravi izgled za odmor pored bazena. Čekaj, i ja imam sve isto. Sjajno. Bako, ti se samo odmaraš? Vreme za kuvanje. Bela, ne brini. Kod mene već sve spremno. Ali ja još ništa nisam napravila. Kako to? Moram brzo nešto da smislim. Uzet ću koru, zatim dodati krem. Ponovo stavljam koru i ponovo krem. Odlično, i tako nekoliko puta. Da. A sad ću preseći jagode na pola i njima ukrasiti svu moju tortu. Eto, sve gotovo. Bar sam stigla na vreme. Wow, kako je sve lepo. Hoću da probam prvo Bratz tortu. Tako si ja. To je baš dobro. Da, sviđa mi se ukus. Ekstra. Idemo dalje. Je li to torta bazen? Zanimljivo. Kako se razvlači ova glazura? Ne mogu da verujem. Da, kako dobro. A šta je ovde? Krofna i palma. Sad ću probati sve to. Kako slatko. Da, sve mi se sviđa. I ostala je bakina torta. Izgleda skroz obično, ali dobro. Ukusni loš. Ok, pobedila je Barbie. Čestitam. Šta? Da, ne mogu da verujem. Tako sam srećna. Za drugu rundu mi napravite, molim vas, američke palačinke, jel može? Šta? Nema problema. Dakle, devojke, ne žurite. Ja sam majstor za pečenje palačinki. Gledajte i učite. Uzet ću testo za palačinke i sipati malu količinu tiganj. Odlično. Zatim okrećem. Eto, ovdje je potrebna veština.
Svaka mi čast. Napravit ću puno palačinjaka. Gotovo. Zatim mi treba med. Ne mogu da otvorim. Uspelo je. Dakle, preliću moje palačinke medom. Kako privlačno izgleda. Ekstra. Jesu li to pčele doletele po svoj med? Ups. Barbie, ma daj, šta ti je? Sad ću prebiti ove pčele. Spremna sam. Brat, prepusti to meni. Eto vam, odvratne pčele. Naučit ću vas pameti. Kako je dobro što su odletele. Hvala vam. Dakle, nastavit ću da kuvam. Uzimam testo za palačinke i sipam ga u ove slatke kalupe u obliku srca. Da, poređat ću gotove palačinke na tanjir u obliku detaline. Odlično. Kako dobro izgleda. Premazat ću sve šlagom i staviti još jedan sloj. Da, odlično mi ide. To će biti jako ukusno. A sad mi treba ova roze pasta. Kako dobro. Gledajte kako lepo curi. Nevjerovatno. Ali to još nije sve. Odozgo ću staviti sladoled od jagoda. I to je to. Moje Barbie palačinke su spremne. Ok, sad je red na mene. Gledajte kako se to radi. Uzimam testo za palačinke i crtam konturu našeg lica. Odlično. Zatim dodajem rumenilo i onda popunjavam cijelo lice. Prevrćem palačinku i čekam dok se ispeče. Zatim ću uzeti gumene trakice i uviti ih u lokne. Mislim da je ispalo cool. Da. Nije loše. Prijatno, draga. Wow, koliko lepih jela je ispalo. Probat ću prvo ove roze palačinke. To je tako ukusno. Tu je još i sladoled. Obožavam ga. A šta je ovo? Izgleda zanimljivo. Probat ću prvo frizuru. A kakva je to faca? Da, sviđa mi se. Svaka čast. I probat ću posljednje jelo. Obožavam palačinke sa medom. Tako su domaće. Ekstra. Pobedila je baka. Obožavam tvoje palačinke. Da, znala sam da će tako biti. A sad mi napravite burger, jel može? Naravno. To je klasika. Zatim ću se sigurno izboriti. Dakle, treba mi moja torbica. Da vidimo šta ima. Neto. Jao, Barbie, koliko šminke imaš u torbici? Našla sam, da. Evo je, lepinja za burger. A sad ću početi da kuvam. Vidiš šta je, imam u svojoj torbici. Moja lepinja je mnogo bolja. Šta kažeš na to, Barbie? Ne, moja lepinja je lepša. Ne, moja. Devojke, prestanite. Gledajte bolje moju lepinju. Ona je najlepša. Oho. Barbie, hoćeš li već jednom početi? Da. Nastavit ću da kuvam. Prelit ću lepinju sirupom od jagoda. Odlično. Kako lepa boja. Zatim ću dodati i samu jagodicu. Tako liči na srce. Kako slatko. Ok, stavit ću što više. Zatim ću istisnuti malo šlaga. Da. I, šta? Hajde, zašto ne izlazi? Hajde! Šta je to bilo? Zar nemaš više šlaga? Sad ću proveriti. Izgleda da treba jače pritisnuti. Šta mi je to na licu? Kakav užas! To je presmešno. Joj, ne brini, Barbie. Eto, sve je u redu. Pojedi jagodicu. Dobro. Moram paziti sa ovim šlagom.
Dakle, stavit ću ga odozgo i poređati jagode po njemu. Odlično. Zatim ću dodati još malo preliva. Super. Sad ću uzeti drugu lepinju i napraviti rupu u njoj. Da. Napravit ću flamingosa i krila. O, da, ispalo je tako slatko. Šta je to? Eto ti. Ma ne bojte se. Treba samo dobro izlupati meso. Da, uspela sam. A sad ga stavljam ovde. A zatim mi treba lepinja i sir. Dodajem malo vatre. O, da, odlično mi ide. Sir se istopio. Ojoj, pazi, brat. U redu, pljeskavica je gotova. Kakav miris. Divno. I obavezno stavljam krunu. Posuću malo zlatom i eto, bellissimo. Šta? Moje jelo je svakako bolje? Gluposti, moje je bolje. A, devojke, sklonite se malo. A ja ću, za razliku od vas, napraviti zdrav burger. Prvo ću izrendati cveklu. Da. Zatim ću formirati pljeskavicu i staviti je na burger. Zatvaram lepinjom i eto, sve je spremno. Napravila sam fitness burger. Pa onako. Wow! Je li to sve za mene? Probat ću prvo ovaj burger. Tako je lep da mi ga je žao da jedem. Ali to je jako ukusno. Ekstra! Obožavam slatkiši. A sad ću probati ovaj kraljevski burger. Divno! Koliko zlata, nevjerovatno! Sad sam ja prava kraljica. I jedva čekam da probam. Ovaj burger je tako sočan. A sada bajkin burger. Izgleda skroz obično. Čekajte, je li to cvekla? Ja neću to da jedem. Pobedila je, brat. O, da. Dočekala sam svoju pobedu. Konačno. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sa svim uskoro. Ćao, ćao.